Ako je dođemo direktno. Ajde pa ćemo da predložimo da se dogovorimo kako ćemo izvući. Ajde kako hoćete. Može ajde. Pravde ovde neka stane. Ajde. Pa čitovali. Tebe. Tebe neka se ukače. Ovde naš posao. Umar ti živi u noci parao. Je dade mi ovdje u prodavnicu kaže pare stavimo. Ma, da ćemo. A to tu je. Daj, dođi vam ajde. Evo, ne, dođi. Svi ga ide dojda. Ajde, da se podijelite, dajte. Da. Da. Nećete to, mislim, znate da ćete tamo istovariti. Daj mi neko. Nosi tamo. Odlično. Donacija, to je. Zvažite, drugi. A to malo, no? Da se vidi, ja. Ovo je što bi... Evo, ovo...